Dobrodošli ljudi, evo nas u još jednom video klipu. Ovaj put ćemo spremiti nešto malo drugačije nego prethodnog puta, a u ovoj postavi Trio Fantastico. Sara, predstavljam nas, molim. Da, mi smo učesnici... Da, kao nije da smo samo to, ima još nešto drugo. Je moj Ne znam, ja za sebe znam da radim nešto, ne znam za vas dvojice. Između ostalog, mi smo učesnici Zadruge 3 i Zadruge 1, tj. ja sam učesnik Zadruge 1 i dvojica su učesnici, kao što znate, Zadruge 3. Vaša dva omiljena momka. I vaša najomiljenija devojka iz Zadruge. Okej, rekli smo da ćemo danas da spremamo nešto malo drugačije nego prošli put. Prethodne videi su bili nešto vezani za tetovaže. Da. Odmukivamo. Baš je omiljeno jelo. Talenta. Ovaj put ćemo praviti našu reakciju na naše predstavljanje u Zadruzi i ja mislim da će to biti poprilično kriminalno. Jedva čekam to da vidim. Imali tremu? Jesmo imali tremu? A inače, kada je Filip završio sa predstavljanjem, rekao mi je: "Au brate, znaš koliko sam izbogovao, znači katastrofa." Ja sam mu rekla: "Ma opušteno Isić, oni to sve." Oni su sve Ubacili su sve. Znači da vidiš, katastrofa. Čitavo s ovim. Počet ćemo prvo od Carinog klipa, mislim da je vreme da počnemo. Kasi ti gledao Kendi? 3, 2, 1. Zadavit ću te Kendi, majke mi. Go! Ja sam Sara Reljić, imam 21 godinu. Laž! Šalim se! Aj nastavimo. Ovdje si bila starija. Starija si gledala. Hvala. Znate me sa Pinkovih zvezda, učestvovala sam u sezoni 2016-2017 i stigla sam do superfinala. Od mene možete očekivati pozitivnog lika. Ovo je laž. Bila sam najsmorenija osoba. Bukvalno si bila najagresivnija. Dobro, kako u kom trenutku? Ne, ali stvarno sam bila jako smorena, osim na Zadrugovizijama. Bila sam prilično onako ubegačena, tako da... Ali dobro, ti generalno jesi pozitivan lik. Kad je Mars u Jupiteru, onda je pozitivno, šalim se. Neko ko zabavlja ljude i neko ko će verovatno da vodi računa o drugima kao majka otprilike. Za sada sam sigurna da ne može da mi se desi ljubav u Zadruzi, ali pošto ne znam ko ulazi, ne znam ni kako će dalje situacija da se odvija, opet nekako nikad se ne zna šta nosi dan, a šta nosi noć. Što se tiče higijenskih uslova, ja sam sigurna da je to verovatno jedina stvar koja može baš da me izbaci iz takta, jer sam jako uredna, pedantna i čista i onda... Izvini, Sara, mislim da je tu ima malo više stvari koje su te izbacile iz takta. Ne, da, jedina stvar je samo urednost. ja mislim da ona koju god svađa imala tamo bila zapravo oko higijene. sve je stvari bilo zbog higijene. Sve, ja kad vidim onaj tanjir... I kao ulazi kao majka ostalim zadrugarima, a bila je jedna od najmlađih 21 godina, kao ja ću biti mama ostalim zadrugarima. Nisam rekla da ću budem mama, nego da ću da se brinem o ljudima kao mama, tipa da kuvam i tako dalje. Kat! Da kažem kat. Nastavi. Dobro, ajmo dalje. Kad neko nije takav, ja poludim skroz. Kad mi neko dira hranu, onda postajem kao životinja, tako da... To je na brata. Možda će da postanemo svetoljubiva u Zadruzi. Što se učesnika tiče, neka imena mi se stvarno sviđaju, ali nekih par imena nisam baš očekivala i to me onako malo poljuljalo, jer znam kakvi su iz nekih prethodnih realitija i gledat ću da se verovatno samo što više klonim tih ljudi. Ja kad sam čula Tanja Savić, kad sam čula Tanja iz Oktobra, kad sam čula Viktorija, razumeš, bilo mi je sad ono super, brate, ja sam baš bila u fazonu strava, čak i Žiža mi je bila kao wow, ono. Koja je to serija bila, Podišno glad, ne? Gdje je Žiža bila? Pa kako znaš ko je Žiža? Pa znam, ne mogu setim koja je to serija. Ja ću nju... Žiža, smiri se. Dajte mi onaj plavi nos. Ja ću nožem da ga uvode, pa ću da idem na robiju. Ne znaš. Dobro, hoćemo dalje, a? A čekaj, ne, reci mi, ko su ti ljudi za koje baš i nisi bila sreća što ćeš biti s njima? Ljudi. Daj, sečemo lepog Miću, Sašku, Karan i ostale, Dobro, to ćemo jer za biti njih sam srećeni. apsolutno siguran da nisi ni... Ja sam pre ulaska rekla da se neću družiti sa Macom. Družila sam se sa Macom. Također sam rekla, također sam ljudi, jer vi znate jedna osoba mi je ubacila u glavu, jedna osoba mi je ubacila u glavu za Anđelu Vešticu
da je u stanju da ubije čoveka ako se iznervira. Znači, bukvalno sam se, da izvinete, usrala, vrate. Kad sam videla Anđelu Vešticu, bila sam samo, nema se klonila. Još kad ti je prišla onako kao, čao. Bila sam moja. Dobro, ali ona ima ime Anđelo Veštica. Ne, ja čekam vaše profil. Ja čekam vaše. Dobro, ajmo dalje. Ne ulazim u direktan konflikt sa njima i da prosto ne budem u tom okruženju. Pošto se svašta pisalo po novinama, ja želim da dokažem da sam neko ko je vredan priče, ali ne one negativne, nego i tekako pozitivne. Poruka. Brate, pisalo se... Šta se smeješ? Ne odbija, nema Ništa, samo mi je nešto malo pamet. Čuvamo se za moje reakcije, pusti ti ja, ništa, bolje da ne pričam, ništa. Uništit ću tvojim reakcijama. Ne ozbiljno, šta si pisalo po novinama? Pa joj, ja se sad tačno ne sjećam jer od tad je prošlo, brate, godina 4, ja mislim. Pa ne sjećaš se, zbog toga si ušla u Zadru. Sam u Zadrugu, ti znaš kako oni postavljaju tamo pitanja, onda ti odgovoriš, onda oni iseku i tako dalje. Ušla sam u Zadrugu, logično da mi ljudi upoznaju. Neko je pisao da imam nekog bogatog Arapina, nešto tako, zato što sam pevala Pito Šeki Šeki, tako nešto, mislim glupost totalno. Tada vidjeli samo kao neku ono kao neku ono sisatu plavušu koja igra trbušni ples na sceni i ja sam htjela da dokažem ljudima. Nemoj da pustimo snimak iza drugovizije sada. Dobro, okej, nastavljamo dalje sa profilom. Za učesnike ne dirajte mi hranu i kuvat ću vam ručak svaki dan. A, važi, matori! Šalim se, zna, to kuva. Dobro, ne, kuva, sada kuva fenomenalno, ali ljudi kuvati svima hranu u zadruzima. Nema šanse, pa dobro, ali tad je nije bilo ona manje znala ljudi kako to kod izgleda. mene. Mi smo imali ostavu tamo, znate, Da. ima ona ostava, rekli su nam ono kao ostavlja se hrana, jel te u ostavi. Ja sam to ostavila u ostavi, razumeš? I ostala sam bez hrane. Kakava materija, ne mogu da... Kakava materija, Ali ja sam došla u Zadrugu, ja uopšte nisam znala. Put crkva gladna, da Bog da kad si tako... Prvi dan, ti misliš kao, brate, zašto bi mi neko ukro hranu? Ja Jesi li krala? nisam. Nikako, nijednom nisu krala ništa, apsolutno, ni po štetu jedno. Ništa. A generalno sam bila prilično uštogljena tada, brate. Ali bila si dobra, makar si uspela da sastaviš prosto proširenu rečenicu za razliku od... Dobro, ti Ko je išao prvi? Koji si ti bio po redu na ulazu? Ja, Candy, ja mislim si prvo ti ušao, Pa ja je, sam tek onda 25, ja ja ušao. sam 25, Hoćemo onda Koji si ti Candy bio? Prvo. ali ja sam prvi ispo. Znači idemo profil sljedeće koji je ušao, to je Candy. Candy. Ajde idemo. Candylicious. Moje ime je Stefan Kandić, dolazim iz Nikšića, Crna Gora. Trenutno radim kao radiovoditelj na radiju D+. Pored toga sad sam počeo da radim muziku. Dobra, odlična ti frizura, moram ti reći sad. Da. Ajde pokaži nam da vidimo kako izgleda. Ajde vrati kako ću, molim. već danima sam. Pre Zadruge, posle Zadruge, Kazan. Tako je, izgubio sam 8 kila i 8 cm kose i... I više, brate. Svašta nešto. Iz gulaga Ali se vratio. dostojanstvo je sačuvao. To tim. Hoćemo Ajmo dalje. dalje. Tekstove sam pisao cijel život, pa sad učim pomalo i da sklapam matrice. Šarmantan, karizmatičan. Koje matrice ti sklapaš? Ne, učio sam stvarno, tada sam učio. Tada sam nekoliko, kratko. Jesi i ovaj tekst sklopio isto, brate? Ne, čekaj, molim te. Meni je bolje ovo sad što sledi, ovo. Šarmantan, karizmatičan, idemo, samo skromno. A brate, bilo je kao, reci nešto o sebi, kao neki, ne nego, Pa ne bi da kažem baš svoje kvalitete. puno o sebi, ali Ne, palo mi na pamet, što su mi zadnje kao slali, kao ajmo, šarmantan, karizmatičan. Što mi je majka rekla pre Šta mi je nego. baka? Ne, Šta mi je baka? a to je Kaže ono baka, joj sine, bit ćeš slodak kad Ne, uđeš kad u ti je god vodu. loše, kad ti je god loše, gledaj sebe očima kako te... ovo je preložio se, znači kad ti je god loše, gledaj sebe očima kako te gleda neko ko te voli i ko ti idealizuje. I onda sam ja ušao u oči moje majke i kao kakav si šarmantan. I da sam ušao recimo u oči, ne znam, nekog negativi, da, kao bilo bi... Tako je, bravo. Onda je ušao u oči svoje bake. Savjet za sve. Uje, treba da su debljama. Kako ti mama kaže, sine, moraš da jedeš. Ne, ovdje nisam trebao, ovdje sam kubi. A
Ajmo dalje. Ne plašim se kako ću se pokazati zato što to sam što sam, pa čak i ako se nekom ne sviđa, opet sam to, tako da. Ne znam šta ne bih konkretno volio da mi se desi tamo, ali... Ne znam, da mi puknu gaće na... Nisam u dugoj vezi. Od svega Candy, a nisam samo ovo bio rekao, kao ne znam šta ti je strašno, ja sam govorio kao ne znam da mi puknu gaće do ovo, do ono neke gluposti, ali ostalo je kao samo da puknu gaće. A šta ti je puklo, brate? I pukle su mi Puklo ti gaće. je srce. Dobro, ovo sad. Vratit ćemo mi to srce nazad. Ajmo dalje. Cijelu srednju i od tada nisam imao ozbiljnu vezu, sad trenutno nisam u vezi, tako da sam otvoren za sve priče u zadruzi. Hejt prema hejterima imam, eto to je. To neće se sigurno truditi da dođe do seksa pred kamerom, ali ako se desi, desio se. Candy zna nešto što vi ne znate, samo ću to kažem. Zaljubljive sam prirode, razlog mog ulaska je svakako promocija. Sa novcem nisam najbolji zato što kad imam, volim odmah i da ih potrošim. Mogu da živim, a da dosta malo jedem. Ne živim da bih jeo, nego jedem da bih živio. Za druga. Dobro, to je istina ovih dana i nije baš. Ovih dana samo je. Hoće da me ugoje kao, da se vrati do... Pa baba i dede moj, tako da ono, fazonu su... Šta reći, ali baba i deda su ga dobro zbrinuli. Kao Candy, onaj dobar dečko iz zadruge. Da, verovatno. Drugari dragi, eto i mene, pa neka igra krene. A gledalcima bih poručio, glasajte za mene. Brate, mogu ti reći, Glasajte da ne ali bio si vidi, kao čombe, glasajte za nas. ali bio si dobar, maturi, baš si bio ono lagan, pravi crnogorski fazu, nemam ti karu. Klapa, rečenica. Glasajte za mene, idemo ludilo, pa dobro se, tačno se vidi, brate, da si tekstopisac. Evo, ćemo na moj profil. Idemo sad na najjači profil svih vremena. Ne, dobar je. Plan veka, ja kad sam gledala, znači, umrla sam. Plan veka... Ja nisam znala da je baš toliko kriminalno kao, razumeš. Sad ćete vidjeti, čujete i neke nove izraze. Neku novu terminologiju. Ja sam Filip Reljić, dolazim iz Beograda. Nisam ni krenuo! Znači, ali pazi, ja sam Filip Reljić, dolazim i Kreten, ej! ali kamera nije mi dobro, znači ne smiješ te Što se hoće istimo, nisi kopao? Od tebra došao sam i prvi put ovako gledam u kameru, kamera gleda u mene i ona mi devojka kaže pričaj. Ja njoj kažem, ti pričaj, razumeš šta? Kao, da znaš, kao kad recite mi šta pričaj, pa pričaj reci nam malo o sebi. Ja sam Filip, dolazim iz Reci nam nešto o sebi, nešto o sebi. Ajde, čekaj, tek je krenulo, tebra, ovo je zlato. Ok, ajmo iz početka. Ja sam Filip Reljić, dolazim iz Beograda, bavim se tetoviranjem. Blokada, brate. Nemam pojma šta da govorim, čekaj. Ovo treba da se napravi kao ono na ispitu, znaš? Da. Na ispitu kao, blokirao sam. Ne, profesore, majke mi učio sam, ali blokada. Mislim, došao sam iz Beograda i učio sam. Na ovo pitanje ne mogu dati odgovor. Ovo pitanje je vrlo čudno to. Na engleskom didn't straight. Ajme. Izabrao sam tetoviranje zato što se celog života bavim umjetnošću. Počeo sam da se bavim tetoviranjem od 18. godine, a ja sam umetnička duša. Smatram da sam dobar čovjek, ne volim da napadam druge ljude, jer sam generalno energetičan. Ali vidi ovo svaki put Generalno energetika. ali vidi, realno Nikola Tesla je izmislio energetiku. Da. Ali slušaj, Ali nije bio energetičan. I uspio to da vidi. Ali vidi, možda napraviš kao nova reklama. Probajte naše energetično piće. Energetik. Slučaj, nisu zvali neku energetsku, to je bilo dobro kao, ako želite da budete energetični. Energetični profili. Popite energetsko piće. Ajmo dalje. Ajde. Smatram da mogu da doprinesem zadruzi svojom ličnošću. Ali ja ne mogu prosto proširenu rečenicu da sastavim. Koji sam ja debil. Čućeš će, ćemo će, Ti si kreten. ćemo će, tek će.
život. Ja nisam zaljubljive prirode, ali bio sam u vezi 2 godine. Mala plava. Volim plavuše. Crna... Čekaj, malo veća roze i šarana. Da, Ja bih rekao to, to je bilo definitivno za zadrugu. Mada ja sam iskreno ti kažem srećan da ih htio da bude sa mnom imajući zidu ovu frizuru. It's corona time. Mora je casuali da provuče, zašto mu ti Zašto je frizura ovako loša? Ali čekaj, Da je bilo not so casual, brate. ali dobro, Saro, ajde sad. Kao da imamo energije, kao ono onda, ajmo, energija. Bio sam sa ovom jednom plavom tamo u zadruzi. Pozdrav za Mimu Pukovac i nadam se da se to A nisi sada me čuje Mimu. do Pukovca. Dobro. Majka je bila malo potrešena. Nije Bila je majka potrešena. mislim, Malo je jednom bilo momentu. Malo. Učešćem cijelim. On je samo, slušaj, znači mi smo sad dobili fazon obaveštenje na Instagramu kao Filip ulazi u zadrugu. Šalim se. Samo nam je javio, bio sam na sastanku i mi ono kao... Šta? Pa dobro, to i meni isto bilo. Uništio nam je letovanje. Ja sam dobio bukvalno poziv i odlučio, okej. Ja idem, odo ja. Odo. Topina, ajmo dalje. A ocu baš i nije bilo toliko svejedno, ali i ne pita se. Ne, to je seci, obave. Ovo je stvarno, znači za ovo moram da kažem, bukvalno kad sam rekao ovo, Čale, šalio sam se. Ako gledaš ovo... To mi je bio gasov. Ako gledaš ovo, šalio sam se. Ali ne, Oni su ovo ubacili, izmontirali. Ja nemam ništa s ovim. Ništa. Razlog zato što ulazim je zato što želim da se ispromovišem. Želim da ispromovišem svoj brend, želim da ispromovišem svoj posao. Vidit će Filip i gledati kao duhovitu osobu, kao nekoga ko stoji iza pravde, zato što me nepravda strašno iritira. Pored pravde me ne... Da li želiš da mi budeš žiritant? Da li želiš da mi budeš žiritant, pošto si ti dobro zaposlen kao energetičar? Pa vidi, jesam duhovit Candy. I to je bilo dobro. Jesi, Realno jesi. je realno. Karizmatičan. I karizmatičan, da. Pored nepravde ne volim licemjerje, iritira. Pored pravde me nervira, pored nepravde ne volim licemjerje, ne volim laži, ne volim previše da pijem. Kad popijem, sasvim sam normalan, flegmatičan. Ne znam kako će da bude, nadam se da će biti okej. Najviše će mi nedostajati, naravno, porodica, sestra i nedostajat će mi moje kuce i mace. Kučići i mačići. Preporučio bih za Najviše mamu i tatu, brate, znači. Šta? Pa i sestra ti je dio porodice. Pa sestra mi je najveći deo porodice, iskreno ti kažem, Saru najviše volim od svih, to ću odmah svima da kažem, da ne bude neke zabune. Kao, iseci to! Vratio se na staro. Idemo kas! Na fabričko Ti područje. si mi ođe bio gativni. Sad si mi nekako prije. Ajmo dalje. Šta? Ajmo dalje. drugarima da spreme svoju kožu jer ima da se šaramo 10 mjeseci. Gledalcima bi Šarao si im jakne. Šarao sam jakne, šarao sam Marijani. Marijani sam napravio zapravo ona anđelska krila na leđima, tako da je to bilo cool. I šarao je meni bubicu, koju sam nosio svih cijelo vrijeme. I imao sam i šaranu devojku. I imala je i šaranu devojku. Malo, nije baš malo plava, ali barem... Ali... Tu se nešto uklopilo se u taj čitav sistem. Šarao si i šaranu devojku. Znam. Aj, majko Bože, ajmo dalje. Poručio da ostanu veseli i nasmejani. Ćao, ljudi moji, šta da vam kažem, totalno sam se pogubio kad sam snimao ovaj profil, prvi put sam stao pred kamere. Bilo mi je malo neprijatno, tako da... Nisam kao da dovela da se pravdaš. Moram malo da se operem, stvarno moraš da me razumeš. Da, stvarno bi morao malo da se opereš. Ne. Uzmi ono za osvježivanje vazduha. Ništa, neka interna poreda. Kako vam se činio moj profil? Činio. Činio. Ja ne mogu ovako više. Ja ne mogu ovako radit. Šta je s tobom mozgu? Pa čineo mi se da bih ti dao... Čineo mi se. Dao bih ti jednu
Dvojku. Dvojku? Ja ne bi Hvala, ovo što je Maturi. cenjivala. Što bi rekli, ali... Ali energetično Što bi rekli, bukvalno ono na lepe oči si dobio 2, brate. Znači, Bukvalno imaš. Koja imao sam energiju mrtve krave. Ja bi, na primjer, Znači, Kendiju... Htio bih da pozdravim sve. Ja bi, na primjer, Kendiju isto dala zbog harizme. dobro, okej. Jednu Karizme. karizmatičnu dvojku. Šalim se, bre, ali ne. Dobio bi jednu karizmatičnu. Ja. Kad sam skapirao što sam rekao. Karizmatičnu trojku, jao Bože. Seci ovo. Ili stavi x onako da ne valja. Nije dobro. Ljudi, nađite mi frizera. Nađite mi frizera. Jer s ovakvom frizom se ne može više. Obri glavu kao jedan mataš. Frizom! S ovakvom frizom, ja ne znam. Šta je s Friza iz njim? Lokua. Kendi, hoćemo da se obrijemo. Ne, brate, ja tek sad puštam kosu kao što sam osjećam se. Maturi, kakav ti je bio osjećaj ono kad Top. se staviš pod ogledalo? Top, kad sam se vidio, baš sam moćno gledao tada dok sam bio obrijan, sad već ne. Ali kad sam bio obrijan, Ništa. Dragi naši, zapratite Kendija na Instagramu i budite updateovani Tako je, u budite međuvremenu. u toku šta Kendi radi. Kendijo! budi deo togu, budi deo togu, Ove, ništa. sve ću da vam javljam, ja u prvom roku. Nice. Okej, može. Ubacit ćemo Kendija samo da nam baca ove kao Može. Flow. u reklamama. Flow. Kendi, reklamira moje nošene gaće. Aha, na meni su. Svi koji bi htjeli Filipove Kendijeve i... Ja ovo sečem. Vi znate ovo će sad za vas dvojicu da ide. nisam želim da imam ovo. Ne, ovo je dio koji ide, alo, ovo je dio koji ide u Kendijev, na Kendijev YouTube. Behind the scenes, može. Ozbilja. Kad? Evo. Ajde to da... Ozbilja! Kao odjaj zemljik. Ozbilja! Zbilja, kao ozbiljno, ozbilja. Majde. Ozbilja. Kašma je 21 čas 59 minuta. Ostani kod kuće. Toliko od nas.